Ruska vojna akcija u Ukrajini i kriza zbog odnosa ove dve zemlje, kao i sankcije koje je međunarodna zajednica uvela Ruskoj federaciji, odražavaju se na tržište energetike, rast cene nafte i prirodnog gasa. Srbija je energetski zavisna od Rusije i moguće je da se ti potresi osete i u našoj zemlji. Za sada Pirotska toplana nema problema u snabdevanju gasom. Potencijalno može biti velikih problema, mislim, to u ovom trenutku niko ne može da kaže i kako će se to odraziti i koja je prava reakcija na to. Mi isto planili, bukvalno smo spremni na sve što možemo da budemo spremni, ali ovako nešto stvarno niko ne može da se sprema, vidjet ćemo. Ja se nadam da će i naša država da reaguje i da ćemo ovu grejnu sezonu izgurati do kraja, a onda vidjet ćemo kako će se stvari razvijeti. Izgradnja gasovoda Niš-Dimitrovgrad počela je 1. februara. Ako globalna dešavanja ne ugroze ovaj projekat, trebalo bi da bude završen iduće godine. Pirotska toplana tehnički je spremna, a oprema prilagođena za povezivanje na međunarodni gasni interkonektor. Gradska toplana se priprema i za korišćenje biomase kao energenta. U saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima razrađuje se ovaj projekat, koji bi trebalo da bude realizovan kroz javno-privatno partnerstvo. Pre desetak dana smo imali jedan sastanak na kome su dogovoreni dalji koraci, a to je izrada idejnog rešenja od strane toplane i, da kažem, asistencije Kancelarije za javno ulaganje oko izrade tog predloga projekta. Mi smo dobili već nacrt tog projekta, formirali smo tim koji će da realizuje taj projekat ispred toplane, razgovarali smo sa njima, utvrdili šta je dobro, šta možda treba da se koriguje i ovih dana očekujemo, da kažem, definitivni predlog projekta i da to onda ide svojim tokom kroz Skupštinu, kroz Komisije za javno-privatna partnerstva. Očekuje se da projekat uvođenja grejanja na biomasu bude realizovan u sezoni 2023. 2024. godine, ukoliko se sve bude odvijalo planiranom dinamikom.